Mnogi se pitaju šta je bicikl, prevozno sredstvo ili sredstvo za rekreaciju. Dzień važni divaci, nahadzame sam Pačkom Petrovci i ovdje ću ja da budem, kako bi se ovdje reklo, zlođaj, odnosno lopov. Zapravo neću biti lopov, imam olakšavajuću okolnost. Muž gospođe Ane nas je pozvao kako bismo nju elektrificirali, zapravo ne nju, nego njen bicikl, naravno, time se bavimo. Oni žive ovdje, došli smo na pravu adresu i sad samo da vidimo da li su kod kuće i kakav je to bajs u pitanju i zbog čega taj gospodin misli da je njegovoj ženi potreban elektromotor. To je spajsu. Užimo spajsu. Jesje! O, dobri djen! Piše čuvaj se psa, jel mogu ja da... Možete, možete, aj nek se plaću, pređi. Djakuje me, djakuje me. Si stihli, no? Stihli zme. Ako se maćem. Dobre, dobre. Aj, mi zme, dobre. Nego, htjela sam da vas pitam, zašto mislite da je vašoj gospođi potrebna elektrifikacija bajsa? Bajca? Odmah da to rešimo. Da bude malo motorizovana. Dobro, može tako, zato što ona često vozi unuke u obdanište, pa u parkić idu na šetnju i tako, da se toliko ne zadržava, da što pre stigne kući. Da bude brža. Da, znači, nedostaje vam. Ode po klince u vrtići, nema je ceo dan. Ode i nema je po ceo dan, tako da ja sam. Da. I sad ona kaže to je zato što je na tom biciklu. Vidjet ćemo da će biti brža. Dobro, evo moju mogu, da sad će je pozvati. Ajde, Ana. Da upoznamo. Dobar dan, dobri dzień. Dobar dan. Da? Mi smo došli po pozivu vašeg supruga. Da. Kaže da ste jako spori kad odete u selo, pa vas nema po ceo dan. Pa. Je li to zbog bicikla ili svi odete još da obavite što šta? I to i to. I to. Ali ćete biti brži da se upoznamo. I jedno ja i Sanja. Drugo. Ana. Da. Pa došli smo da vas ubrzamo. Može. I može. To baš kako treba. Da vam ugradimo na vaš bicikl elektromotor. Da. Pa kad budete vozili unuke, Da. I kad budete išli gdje već idete po selu, ima da budete najbrža baka u selu. Dobro, valjda dobro, slažem se. Valjda će se to dopasti unucima. Super baku ćemo napraviti. Super baku, pravimo. Dobro. Hoćemo malo da porazgovaramo. Ajde, uđite. Da nam ispričate zašto volite uopće da vozite bicikl. Kažite mi prvo, gospođana, jeste se vi iznenadili što smo mi došli? Da, jako sam se iznenadila, uopšte nisam očekivala. Ali nisam očekivala tu posetu. Jel vam palo na pamet da vaš suprug želi da vas ubrza malo? Kaže on, zadržavate se mnogo tamo u selu. Normalno, da njemu uvek dugo ostanem u selu. Njemu je to, gde si do sad, šta si? Sad neće imati razlog da vam pridikuje kad budete brži. A je li inače mnogo vremena provodite na biciklu? Gde idete? Za šta ga najčešće koristite? Svugde idem biciklom. Baš, mislim, ja i volim na biciklu, pogotovo kad je lepo vreme. Ali i lakše mi je biciklom kad idem nego peške. Primetila sam ovdje u selu da je to osnovno prevozno sredstvo. Da, svi mi. Svi koji imamo snage, svi idemo biciklom. Ako nema snage, onda je elektromotor, pa mu se olakša malo. Ovo vam je za doći buduće i to. Dane. Da, doći će sad i to. Ste spremni. Kad ste počeli da vozite bicikl? Se sećate možda svog prvog? Pa prvi mali bicikl, ja mislim mini bicikl, da sam oko 15. godine dobila. Inače vozila sam možda 7-8 godina, ali ovaj veliki, tad nisu još, kad sam ja bila mala, nisu svi imali male bicikle. Ja sam mamim veliki bicikl vozila i naučila sam lepo, mislim, par puta sam pala. Ali... To je obavezno kad se uči voziti. A se sećate kakav je bio? Osim crn. Što je bio veliki. Crn. Mislim da je Partizan tada bio ili tako nešto, ta crni je bio. Naš domaći. Domaći. Odlično. A neke dogodovštine sa biciklom ovako, ili se sećate nekih doživljaja? Gde vas je sve odvezo biciklo? Pa,
svugde po Petrovcu, tato smo, mislim, ali jedno baš neprijatno dogodoštino imam. Nogu sam stavila u točak. Sestra me vozila i na sreću nije se polomila noga, ali je bila sva natečena i malo je to bilo nezgodno, ali nisu posljedice ostale. Aha, tu jedino imam. Neki dobri događaj. Tad se izlazilo na biciklu, pa u susedno selo se ode. Nismo mislili u susedno selo. Sad vidim da su napravili ovu biciklističku stazu, ima do Kupine. To je sad, da, super. To, eto, sa unicima neki put baš idemo njima dosadno. Ja kažem, ajde, sedne mali na biciklu, ja malu na moj, idemo. Mm-hmm. Malo da se provozamo. Baš, kažem, kad je lepo vreme, puno sam na biciklu i volim. A kažite mi, deda, jel on ima bicikl? Moj deda? Da, mislim vaš suprug. Da, suprug, da. Koliko on vozi, kakav on vozi? I jel se on isto tako dugo zadržava u selu? Ne, on se zadržava u voćnjaku dugo. Ode pa ga nemać po ceo dan. On bez bicikla isto, pa ja ne znam. Mi Petrovčani valjda svi bez bicikla ne bi mogli. Dobro, imaju, deca su sad mlađa, jel, vaše generacije, oni imaju kola, ali ja više sam za biciklu. Meni je to zdravije. Jel vozite nekad zajedno? Sa decom? Sa suprugom. Da. Kad idemo za voćnjak, uzmemo Igor, njegov mali, ja Zaru uzmem na moj i idemo na četvoro. Idemo pa onda, deca su na poslu, jel, a mi uživamo s njima u vodi. Gde ćete na prvu adresu, sad kad dobijete ovaj električni bajs, gde ćete prvo da odete i s kim? Pa ja mislim da ću onda do Kulpina sa decom da isprobamo. Odlično, morate mi javiti koliko će vam vremena trebati. Dobro, važno. Jer ćete imati pojačanje. Da. E, pa mogu da kažem da je ovo bicikl koji okuplja definitivno familiju. Da. Evo nas svi. Da. Tu su i unuci, ovo je Igor, a ovo je Zara. E sad, pošto je meni vaša baka rekla da ona vas vozi svuda na bajsu, da vi meni potvrdite, gde vi to idete s bakom? U vrtić i park. Gde još? U voćnjaku. A kako baka vozi? Sporo. Sporo vozi baka. Pa jel biste vi voljeli da baka ide brže? Da. Koliko brzo ide? Da ide kao munja. Kao munja? Hoće biti dovoljno da je ugradimo jedan elektromotor i da ona ide brzo? Može. Da. Može, da leti ovako kosa Zaro, a? Kad baka vozi. Što mislite da imate super baku? Super bi to bilo. Bili bi glavni u selu. Da. Svi bi pričali o vašoj baki. Kao Sonic. Kao Sonic, onaj crtač, onaj brzi. Ništa onda, ja nosim ovaj bajs, hoćete mi dati bakin bajs? Da. Da ga nosim i da ga što pre vratim. Sa elektromotorom. Odlično, hvala vam puno. Ja ću da uzmem sad bicikl. Evo, vidite slobodno ga kako sad Sara izgleda. Sloni se. Tako. I kad ga vratimo, imaće jedan mali dodatak koji će mnogo da znači. Ćao, ljudi. Ćao. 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 Gde si, Nikola? Gdje će? Dobri džem, Nikola! Dobri džem. Kako sam, Maš? Vrlo dobro, odlično. Vrlo dobro, Teraza i biciklju, Maš. Za popraviti. Važi, to sam te razumeo zadnje. Da, a moraš da je popravljaš na slovačkom. E, zato što je iz Bačkog Petrovca. To ćeš onda morati da mi pomogaš. Hoću. Ja ću da prevodim sve što ti stavlja delove. Dogovorim. Anča Starka vozi ovde svoju decu. Dobro. I deca kažu da je ona jako spora. Nemoj pričati. Da. Dobro. I oni a deda, Anin muž, kaže da je se dugo zadržava u selu. Mm-hmm. Tako da u svakom slučaju nju treba ubrzati. Kako dobro god. Zbog dobro porodice, mira u kući i kako to već dobro ide. Dobro. I onda je na tebi sve ostalo što treba da uradiš. Ono što sam ja primetila je da ova guma ispušta i da je treba, ne znam, da li je... Dobro, zamenit ćemo unutrašnju. Pukla, da li je pobušnja. Zamenit ćemo unutrašnju, da ne radi kod ništa. Ništa, ti si majstor, opipaj, pogledaj. Dobro. Pa promeni ako treba. To ništa, ovde ćemo još staviti prednji motor. Baterija će ići ovde, elektronika ovde i
manje više to je to, ovo je jednostavan bicikl, uslovno rečeno. Dobro, tako da, na njega može se stavimo. Može, prednji. Čeka zavisi da li ide prednjim zadnjim. Pa recimo na ovu glavu i sa ovom tipu kočnice, ako bi stavili ovde zadnji motor, ne bi nazad imao kočnicu, pa da bi ovde zadržali i zadnju i prednju kočnicu, stavimo prednji motor da bi imao obe kočnice na biciklu. Mm. Da, da. A jel znaš ti nešto slovačkog, vrlo je posljedno postavio? Pa slabo. Slavo. Znam da se zdravim. Da uradimo jednu vežbu da mi popraviš dan. Ajde. Kaže ovako, naša fljaščička je najvipupenčikova čičejšija. Raskali buđilizovani koji je bez zable. Bravo. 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 Rešio me čovek. Ajde, čao. Ajde, zdravo. A ako pričamo o sve većoj prisutnosti električnog pogona koji se koristi, znači za pokretanje raznih kategorija drumskih vozila, znači govorimo sada i o biciklima i o putničkim vozilima, automobilima i o raznim drugim kategorijama vozila, dve su osnovne stvari, ovo, ili možda i više od dve, ali ajde kažem, idemo redom. Sa jedne strane, naravno, tu postoji neki tehnološki razvoj koji je omogućio neku masovniju primjenu u nekim, da kažem, komercijalno prihvatljivom domenu za ovaj šire područje primene. Pre svega se tu radi, kao i u mnogim drugim oblastima, u razvoju upravljačke elektronike. Znači, ono što je neko usko grlo bilo i ostalo i ostaće po svemu sudeći još neko vreme u oblasti električnog transporta, to su baterije i njihov kapacitet, njihove performanse. Elektromotori su takvi kakvi su otprilike uvijek bili, tu ne postoji neka revolucionarna inovacija koja bi se dogodila u novije vreme da bi omogućila nešto što ranije nije moglo, ali definitivno upravljački elementi, kontroleri, upravljačka elektronika generalno je nešto što je dovelo do omogućavanja da se ta tehnologija dalje razvije i primeni. E sa jedne strane, naravno, čim nam je nešto postalo dostupno i čim nam je nešto postalo moguće, izvodljivo na neki razuman način, odmah se za to nađe i primjena tamo gde postoji neka potreba, tamo gde postoje problemi koje treba rešiti. E sad tu je opet neka priča koja se dalje grana u nekim različitim pravcima, jer ako sad malo skrenemo temu sa električnih biciklova pa se vratimo malo generalnije, znači i na automobile, i sad postoje tu neke eksperimenti i gradski autobusi, znači ne samo eksperimente, nego to je već uveliko neka komercijalna tehnologija, uveliko su već tako vozila dostupna na tržištu. Zašto to? Pa mislim da je to nešto što je onako sad već prilično svima jasno, znači živimo u tom nekom vremenu, postoji sad već, jel, generalno u društvu veoma razvijena svest i prisutne informacije o tim nekim problemima koji nas čekaju u oblasti ekologije, emisije, štetne materije, gasovi, staklene bašte i tako dalje. Sad to koliko god bila onako kompleksna tema i koliko god odgovori možda bili neizvestni, koliko god neke informacije koje dobijamo bile možda i kontradiktorne i koliko god bilo šuma, mislim da je dosta tu onako jasno, ja sam lično bar pristalica tog gledišta da korišćenje fosilnih goriva nije neko trajno održivo rešenje, da je nešto čemu treba da se nađe alternativa. E sad, električna energija može da bude, znači ima jako dobre potencijale, pod uslovom naravno da se nađu načini za proizvodnju i za skladištenje te električne energije koji će opet biti ekološki prihvatljivi, znači sa stanovišta tog nekog celokupnog životnog veka i svih posmatranih ciklusa, znači kako se ta energija proizvodi, kakve se tu emisije, kakve emisije nastaju tom prilikom, šta se radi na isteku životnog veka, baterija, reciklaža i tako dalje. Znači sve je to onako vrlo, vrlo kompleksno, ali potencijali su svakako se isplati jako istraživati i ulagati u tom pravcu. Znači to bi mogao da bude pravac koji će ponuditi neke odgovore. E sa drugi deo priče, ako se vratimo sad malo na električne biciklove, opet imamo, sad je već većina nas u ličnom iskustvu iskusila probleme u zagušenju saobraćaja, pa ne možeš da prođeš, pa ne možeš da parkiraš, pa ja ne znam, krenuo si nešto da obaviš, pa ti je najbliži parking na 3 km od mesta na koje si krenuo, pa onda u čemu je poenta voziti automobil. I onda logično za neke uobičajene gradske uslove najlogičniji izbor je bicikl, pa je to onda ako nekako bilo prirodno kad se već taj tehnološki razvoj na takav način desio i kad su ta sva već dostignuća ostvarena, da se iskombinuju prednosti bicikla sa prednostima nekog
dodatne te pomoći, dodatnog pogona i onda odatle kreće generalno ta cijela neka diversifikacija gradskih prevoznih sredstava, ti neki trotineti, segve i tako dalje. Znači neki jednostavno prirodan tok stvari, sa jedne strane smo imali potrebu i neki pritisak da se problem reši, s druge strane tehnologija koja je to omogućila, onda jednostavno kao voda koja teče niz brdo, nekako je to samo po sebi došlo. O, dobri djem. Dobri djem. Jeste dobro? Dobro. A šta ste mi doneli, biciklu? Ako nije bio dobri djem, sad će biti kad vidite ovu mašinu. Super, super. Gde si zaročao? Evo, stiglo pomagalo babi. Da baba bude brza kao Sonic. Kao Sonic. To. Evo ga, super baka. E, baka. Ovde vam je u kutiji poklončić, to je punjač za motor. Ključevi su tu, imate dve nove brave i to je to, samo da ga isprobate. Da ga isprobam. Jel smete? Probat ćemo. Prvo sami, znači ovde uključite, tu, evo uključeno je već. Da, da. Krenete sami prvo da pedalate i onda ovde malo sebi dodajete gasa. Da. Koliko vam treba, samo lagano. I šišam. I šišajte. Probajte da nikog ne zgazite. Probat ću. E, evo. Ajmo. Super baka, navijajte. Bako, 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 bako. Gledajte gde ide baka, čao. To se ne propušta. Oh. Jel juri? Ovo baš juri, ko što je Zara rekla. I ko je stigao u pravi čas? Susret. Ajmo, deda. Deda, ajde. Sad ću biti brža od tebe. Možete slobodno da malo ove snage uporedite. Hoćeš da probaš malo? Čije brže? Ajde da se trkamo malo, da probamo. Da. Ajde. Da skinem ove kante, ove kofe. Ne, ne. Ja sam opterećen pa ne mogu. Čekajte. Čekaj u liniju, stani. U liniju oboje, dođi gore vamo. Tako. Ajde. Ajde, hoćeš da proglasiš trku? Kreni! Pum, pum, pum! Razbija ga bakuta. Pa, Ana, da čujem kakav je utisak. Super je, odlično je. Podešavam brzine, mogu sporo, mogu brzo, a mogu i srednje, kako god, stvarno. Nisam očekivala da će me tako baš zadovoljiti. Osjećate se sigurno, sve da. U redu. Da, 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 da. Zaro, kako se tebi čini? Dobro. A, jel baba sad konačno Sonic? Jeste? E sad vidi, a kad se ovde potroši baterija, to se napuni na struju, a ti kad potrošiš snagu, kako se ti puniš? Vodom. Vodom? Znači radiš na vodu? Da. To je taj novi model, dame i gospodo. E, sve ste? Hrani se vodom i ide brzo kao elektromotor. Dobro, odlično. Pa evo, drago nam je što smo vam pomogli. Zahvalite se svom suprugu, pa kad bude išao u voćnjak, možda da mu pozajmite jedan krug. Daćemo, pozajmit ćemo, sigurno. Sad, pošto je ova emisija gde mi ubacujemo elektromotore u bicikle, zove se E daj krug, sad imate E baku. A, elektrobaka.